Deluje da nije gol koji je postigao Pavko, mnogo omeo fudbalere Kolubare, ali ostaje dosta prostora pozadi. Ivanić, prilika za Pavkova, Pavkov 3-0. Novu asistenciju piše Mirko Ivanić. Novi gol postiže Milan Pavkov. Gledajući iz ovog ugla, nije bilo nedozvoljene pozicije. Izašao je Popović, nesebično Ivanić. Gol postiže fudbaler sa brojem 9. Pavkov strelac u 16. i evo u 22. minutu.